sistematski? Da, tako. Šta kažu doktori? Pa kažu da malo nisam normalna, sve će to biti u redu unutra kad neko budem... Ako je psihijatar rekao da nisi normalna, to je dobro za reality. Da. Ne, rekli su da sam normalna, rekli su da sam cool. A slušaj, znači ti kažem, jedna devojka ti zamarila, kaže mi šta si unutra, rekla si, ulaze da skaču Klariću po krtu. Kaže, vidiš šta ove, došli su, kaže, stavde da kaču Klariću. Ne, nije tako bilo, nego sam ja sam odgovorila na prozivku od te neke devojke koja je došla i dala intervju ti na TikToku, rekla, nemam pojma, u fazonu, sve su devojke koje ulaze za mene nisko budžetne, meni se sviđa samo Karić. Mm-hmm. Ja sam samo na to odgovorila, pa normalno će se sviđati Karić, jer će Karić da je... Šta? Isproba tamo, neću ja sigurno, što bi se ja sviđala, bože moj, mislim, tako da je ona prva prozvala sve nas, mada ja se tu nisam prošla, samo sam odgovorila da mi je logično da se sviđa Karić, mm-hmm. jer je Karić top frajer i naravno, da će neko da je pegla, neću ja sigurno. Da, rekla i da... Si ti sa 30 ljubomorna na njih po 19. Jo, jesam, jo, ali joj, znaš kako, mene stvarno te priče ne zanimaju, te reality priče pred ulazak, daj da se nakačimo na nekog da bi pravili priču, da imamo tamo bum, čim uđemo u raspravu i svađu s nekom. Ja stvarno to ne dozvoljavam, neka pričaju šta hoće. Evo ljubomorna sam, evo sve sam, uživajte, devojke. Šta ćemo sa onom svađom koju smo videli na snimku, tajni snimak koji isplivao sa tvojim dečkom? Da se svađate kod automobila, kako, lomite i tako dalje. Znaš kako, to što nije moj dečko, to je dečko za kog sam ja snimala spot. Pozvali su me grupa Kangarasa iz Crne Gore da snimam spot za njih. Snimali smo spot i to je apsolutno sve. Mi smo snimali bukvalno 12 ili 15 sati. I onda smo se nešto tu, nismo se posvađali, nego ono više ni on snage, ni ja snage. Onda sam bilo ono, ajde više dosta. I onda je to neko tako uhvatio kao svađa sa dečkom. Ne, stvarno, pozdrav ovim putem za njega. Stvarno su cool ekipa, cijela ta grupa, ali ne, nije mi to. I nadam se da će izaći, pošto spot izlazi oko 20. septembra, da ću ja dobiti zadatak od drveta da ja taj spot vidim. Odlično. E sad, mnogi su se našli u onoj izjavi, devojke ulaze da ne mogu sad ni da se izrazim. Pa naše, to one koje to rade, jel? Su zamerile tebi to. Pa bože moj, pa što mi zamerate ako nećete to da radite? I ako to niste radile? Zašto bi se ja sad pronašla da mi neko kaže... Ne znam, dajem primjer, Ana, ti si sa dedom koji ima 104 godine. Što bi se iznervirala i pronašla tu, kako znam, to nije istina. Mm-hmm. Tako isto i za to. Sam ja rekla to, ali to je činjenica, ljudi, mi smo to gledali godinama, gledamo skakanje spolnog organa na polni organ. To ništa nije novo, ja ništa nisam izmislila. Pritom, one su se sve popalile, ja ničime izgovorila. Mm-hmm. Znači, sve ste skakale. Same ste se odale, legende. Svaka koja se pronašla tu mm-hmm. i meni nešto zamerila za tu rečenicu i samo sebe odala. To je to. Ti si neko ko komentariše inače i reality priče i reality učesnike i njihove živote. Kako komentarišeš odnos Filipa Cara i Aleksandra Nekolića? Odnos Filipa i Aleksandra ne želim da komentarišem, apsolutno, zato što je Aleksandra moj prijatelj i ne želim da iznosim stvari koje su se tu izdešavale, šta se izdešavale, samo znam da sam apsolutno na Aleksandrinoj strani i da Aleksandra upravo za sve što je rekla i ne ulazim jednostavno u te njihove porodične odnose, znam da nikom nije zabranjeno da se dete vidi i to je to. Ja svu sreću želim u Filipu, što se njega tiče nema apsolutno ništa. Šta će ako on uđe u elitu, ako uđe sukob s tobom? Pa znaš kako može da uđe, znaš kako može da uđe u sukob sa mnom, ja se Filipa apsolutno ne plašim, šta on može da kaže, mogu i ja da kažem mnoge stvari koje znam. Koje ni malo nisu slatke, ni lepe, ni dobre, tako da... Može slobodno, nemam problem sa tim. Mm-hmm. Kako je Aleksandra reagovala na ono što se iznalo da je možda neka nova devojka Filipa Cara ponovo trudna? Da će mu ponovo postati otac? Pa, znaš kako, iskreno neko moje mišljenje, pošto sam stvarno stalno sa Aleksandrom, nije dotaklo. Nije dotaklo zato što je negdje očekivala da će tako nešto da se desi i da on već to radi, da već on ima te devojke oko sebe. Mislim, što se generalno, što je milion puta izlazilo. On je to nije... generalno i priča otvoreno o tome na TikToku. To nije ništa novo što se Filipa tiče, da su oko njega ribe, samo ribe. Tako da, koliko sam ja čula, on je, ne tvrdim, potvrdio da je ona trudna ili ona potvrdila negdje da ona stvarno jeste trudna. Sad, koliko je to istina i šta je istina, to će vjerojatno da se pokaže. Vremenski, ako samo poče da raste ili ne. Tako je. Znači, mi ti želimo sreću i... Hvala puno. Evo, gledamo te onda u karantinu. Vrlo, vrlo brzo. Hvala ti puno. Ljubim.